Kao i svakih 7 dana i svake srede u našem studiju, Martina Pletikosić, marketing menadžerka Otvorenog univerziteta, a ona će nam najaviti šta nas to u narednih 7 dana, pa čak i ovog dana, očekuje na repertoaru bioskopa Eurocinema. Dobroveče i dobro mi došla. Dobroveče tebi, Nataša, i svojim gledalcima. Hvala na pozivu. E, pre svega, ono što nas danas očekuje jeste jedna svetska premijera. O čemu je reč? Jeste. Zapravo danas se završava naša peta premijera sa Rotterdamskog festivala. U prethodnih par dana imali smo, jel da, da kažemo, tu privilegiju da bioskop Eurocinema bude jedan od 40 bioskopa širom Evrope i da prikazuje uživo projekcije sa Rotterdamskog festivala, tačnije mnogobrojne svetske premijere koje su se, jel da, u isto vreme prikazuju u Rotterdamu na festivalu, a i u našem bioskopu, i nakon svake projekcije je usledio razgovor sa rediteljem i sa ekipom filma. I eto, stigli smo do posljednje projekcije. Danas, u 28. januara, u 19 časova, bit će prikazan film Nebo iznad nas. Ono što je posebno interesantno za ovaj film je to da je zapravo priča veoma, jel da, vezana za Srbiju i zapravo za Beograd i za bombardovanje tokom 99. godine, ali iz ugla, da kažemo, jednog holandskog mladog reditelja koji je čuo priču jedne njegove prijateljice, dirnulo ga je sve to kako, da kažemo, običan narod negde gde je napadnuti u svemu tome, čitavoj toj zbrci, mora da nastavi da živi normalno i da sledi dalje svoj život. I iz tog razloga on to, jel da, pretočio u film, a danas će se desiti svetska premijera i kako na Rotterdamskom festivalu, tako i kod nas, i u sledeće, naravno, razgovor nakon projekcije uživo sa rediteljem. Znači, to izgleda tako da svi oni koji su u bioskopu na velikom platnu imaju mogućnost da vide reditelja i ide live streaming uključenje sa Rotterdamskog festivala, a bioskopska publika je u mogućnosti preko društvene mreže Twitter da postavlja pitanja. Za sada to, da kažemo, besprekorno funkcioniše što se tiče tehničkog, u tehničkom smislu. Verujemo da će tako biti i danas i da će biti danas negde i više zainteresovanih ljudi, s obzirom da je, jel da, onako tema nama bliska i nekako svi željni iščekujemo ovu premijeru filma. Inače, film je rađen na srpskom jeziku, naši su glumci i Nikola Rakočević, Boris Isaković, Ana Šargin, njih troje su zapravo glavne uloge i priča se njihov život, znači tri različite ljudske sudbine tokom bombardovanja, kako i na koji način su preživljavali sve to, tako da eto, pozivamo sugrađane, još uvijek nije kasno, da u 19 časova dođu u bioskop Eurocinema, 200 dinara je ulaz, sigurno se neće pokajati. Da se organizuju i da dođu. Reci mi, kada je u pitanju ta konekcija između subotičke publike i onog drugog dela, to je Rotterdamskog festivala, šta je ono što je subotičku publiku zanimalo i kakva su to pitanja, koliko je uopšte bilo interesovanje naše publike? Da kažemo da je manje interesovanje u odnosu na neki hollywoodski film, gde smo, naravno, mi to i očekivali, sa obzirom da je ovo, da kažemo, malo specifičnije su teme, drugačiji su filmovi umetnički, evropski, nisu toliko poznati, da kažemo, reditelji široj javnosti, ali u svakom slučaju mnogi su se, da kažemo, pozitivno iznenadili oko svega toga i onaj koji je došao prvi put, došao je na sve ostale projekcije, tako da mnogi su požalili, na primjer, bili su juče i kao, jao, propustili smo par filmova, šteta što se već sutra završava. Tako da, to je često kod nas takav običaj da obično žalimo za nečem što već prođe, ali uglavnom svi oni koji su bili imali su različite pitanja od filma do filma, uglavnom pitanja kako i na koji način su reditelji uopšte došli na ideju, pošto su zaista specifične teme. Naprimjer, u ponedeljak je bio film Melody, gde je u fokusu bila priča između mlade devojke koja postaje surogat majka zbog financija i, znači, odnos žene koja želi, jel da, dete. Pa onako, da kažemo, jako duboka priča i duboke emocije i različita psihološka stanja se dešavaju tokom filma. Nešto o čemu se retko priča i uopšte i kod nas u zemlji i u medijima.
i svakom slučaju nešto što možda i subotička publika do sada nije imala priliku da gleda na filmu. Tako da, eto, to je odakle ideja za tim. Znači, da li reditelj upozorava ili prosto priča o tome kroz kakva sve psihološka stanja nakon takvog, da kažemo, tretmana prođe jedna žena koja se odluči da bude surogat majka zbog novca, koji su razlozi opet one druge strane da potraži nekoga, potraži tu pomoć. Tako da, u svakom slučaju, veoma interesantne i onako duboke teme koje vas svakako nakon filma podstaknu na razmišljenje. Takva su bila i pitanja. Mi smo naravno putem Twitter mreže postavili sva pitanja i dobijali odgovore, tako da to, kažem, dosta dobro funkcioniše. Nadam se da će biti još ovakvih festivala gde će moći subotička publika da komunicira sa rediteljima. Pa da, ovo je sigurno, da kažemo, početak, jer je ovo prvi put, je ovaj inovativni program, znači prvi put da jedan festival, jedan svetski priznat festival na ovakav način prikazuje filmove. Zaista nije bilo lako izorganizovati sve to i dodatni troškovi oko čitave organizacije. Onda i mnogi producenti i reditelji čuvaju svoje filmove. Ne žele tako lako da se u jednom danu desi premijera širom Evrope. Tako da to su sve neke, da kažemo, festivalske cake koje i utiču na izbor filmova. Uglavnom, svakako da je ovo jedan dobar početak za to i verujemo da će sve više festivala biti uključeno u ovakvu priču i u svakom slučaju Bioskop Eurosinema će se truditi da svaki put bude deo toga, naravno koliko je u našoj moći, koliko prosto budemo mogli da to izorganizujemo. Što se tiče ovog standardnog repertoara koji nas očekuje, još danas imamo priliku da pogledamo koje filmove. Još danas u 21 čas preostaje nam poslednja projekcija filma Mordecai, onako jedne interesantne hollywoodske komedije, onako visokobudžetni film, naravno u glavnoj ulozi Johnny Depp, interesantna priča o jednom, da kažemo, specifičnom kolekcionaru i prodavcu umetničkih dela, vrednih umetničkih dela, tako da kroz kakve sve on situacije nalazi i kako sve na koji način na kraju se izbavi svega toga, moći se da vide na filmu. Veliko interesovanje, što smo i očekivali, s obzirom da je Johnny Depp. U komediji. Opet je onako malo specifičnija uloga. U svakom slučaju preporučujemo da odgledaju, da se zabave u bioskopu. Dakle, to je ono što još danas imamo priliku da pogledamo. E sad, ono što smo imali priliku da vidimo i imat ćemo jeste i Gorčilo. Jeste. Da li on nastavlja neki svoj put na repertoaru ili... Jeste, nastavlja. Znači, od ponedeljka smo počeli da prikazujemo domaći film Gorčilo, jesi li to došao da me vidiš. Zaista možemo da kažemo, da se pohvalimo da je sala do posljednjeg mesta popunjena. Standardno kada je u pitanju domaća produkcija. I ovaj film koji je svakako za jako kratko vreme izazvao, da kažemo, onako burne reakcije i da je u svim medijima se priča uopšte o filmu. Tako da to se odrazilo i na naš bioskop i na naše posetioce. Juče je bila 180 ljudi, što znači pun kapacitet bioskopa. To je tek bila druga projekcija, da kažem, u nepopularnom terminu od 17 časova, a od sutra kreće od 19 časova, što je mnogo popularniji termin, tako da očekujemo da će u sledećih par dana zavisno do posljednjeg mesta biti popunjena svaka projekcija. Mi rezervišemo karte, tako da putem telefona 554-600 mogu da rezervišu svoje karte. Zaista se u onako brzom roku rezervacije dese, tako da požure i ukoliko baš nekog određenog dana žele da odgledaju film, neka to učine što pre. Mi ćemo film verovatno produžiti još nedelju dana, s obzirom da je veliko interesovanje i da prosto ima potrebe za tim, tako da, eto, da se, da kažemo, publika ne brine, bit će još nedelju dana i nakon 4. februara, do kad smo sad mi najavili film, bit će još projekcija. Što se tiče onih projekcija za najmlađe, u 17 sati nas očekuje šta? Sedmi patuljak, jedan onako potpuno novi film, zanimljiva avanturistička komedija za najmlađe, jedan animirani film, sinhronizovan je na srpski jezik, u pitanju je film u 3D tehnici
I interesantna priča samim tim što su u čitavom filmu sve poznati junaci iz različitih bajki i eto, sada se sada je ova jedna avantura gde su u fokusu patuljci. Naravno, svima dobro poznati patuljci iz Snežane i sedam patuljaka, tako da sad oni uzimaju primat i glavnu ulogu u svemu tome. Uglavnom, jedna interesantna avantura, verujem da će mnogi mališani biti zainteresovani, oni prosto upliću se u neku nezgodnu situaciju, iako su želeli da pomognu i da skinu čini sa začarane princeze, ali ispostavlja se da zapravo tim činima kojima su hteli da raščine, jel da, sve to zalede čitavo kraljestvo i moraju da odlaze u avanturu i u potragu kako to da reši, kako da se sve ponovo povrati u normalu. Naravno, projekcija će se prikazivati o 17 časova, cena karte je 350 dinara i vikendom ćemo imati dodatnu projekciju od 11 časova. Verujemo da će biti velikog interesovanja. Čim je 3D film u pitanju, mališani jako vole i prosto uživaju u svakom 3D filmu. Svakako će to biti prava poslastica za sve njih. Što se tiče daljeg repertoara, u projekciji od 21 sat Igra kodova, i to će biti film koji možemo da pogledamo od 31. do 4. februara, tako i? Da, jeste. Tačnije i 29. januar, to je četvrtak, i onda jedan dan pauza i od subote se vraća na repertoar do srede. To je zapravo film koji je zaista, da kažemo, mnogo pozitivnih kritika izazvao od strane filmskih kritičara, od strane javnosti. Očekuje se mnogo od ovog filma. On je inače proglašen na listi od 10 najboljih filmova Američke akademije. Nominovan ima 5 nominacija, imao je 5 nominacija za Zlatnog globusa, za BAFTA nagrade, ima sada 8 nominacija za Oscara, tako da iščekuju se rezultati uskoro. U svakom slučaju, film je snimljen po istinitoj priči o tome kako je mladi matematičar uspeo tokom Drugog svetskog rata da dešifruje, dekodira jednu nacističku mašinu koja je Enigmu, verujem da je mnogima poznata upravo ta mašina Enigma, i na taj način zapravo i pomogao u pobedi saveznicima. Interesantna, kažem, priča, u svakom slučaju film koji se dugo očekuje, film o kome se mnogo priča, svaki dan od 21 čas, osim petka, cena karte je 200 dinara. Naravno, kažem osim petka, s obzirom da u petak ćemo ugostiti film Težina lanaca broj 2 od mladog Subotičana i reditelja Borisa Malagurskog, tako da tada neće biti, da kažemo, to klasičnog bioskopskog repertoara, ali u svakom slučaju... I u 19. i u 21. Da, čini mi se 21. i 30. da je druga projekcija. U svakom slučaju tada ne zatvaramo bioskop, nego ga rado dajemo mladim umetnicima i verujemo da će biti, čini mi se već da svi rasprodate karte, s obzirom da se ne dešava, mislim, prodaja karata ne ide u bioskopu Eurocinema, tako da, ali čini mi se da su već, da je većina karata rasprodata. Dakle, to je ono što nas čeka u narednih 7 dana. Mi ćemo se svakako videti već ponovo u sredu sa novim repertoarom ili novim starim, s obzirom da će biti nekih filmova, pogotovo za sve one koji eventualno ne stignu ove nedelje da pogledaju film Gočilo, imaće priliku da ga vide i naredne nedelje. Hvala ti još jednom što si bila moj gost.